Ja sam Monika Pešti, student sam Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin, 2. godina. Ovo mi je 4. put da dajem krv. Počela sam da dajem krv u srednjoj školi i smatram da je to veoma humano i da što više mladih treba da se uključi u ovu akciju. Ja sam Dostanić Mila, dolazim iz Titela, 3. put dajem krv. Prvi put sam počela sa 18 godina u srednjoj tehničkoj školi Mileva Marić u Titelu, koja mi je ostalo jako lepom sećanju. Čime se trenutno baviš? Saobraćajni policajac u Novom Sadu. Ja sam Bogdan Živančev, dobrovoljni davalac krvi. Prvi put dajem krv, idem u 4. razred srednje tehničke škole Mileva Marić. Dajte krv, budite dobri, pomozite maloj deci kojima to treba. Izdvojite svoje vreme i pomozite drugim. Dobar dan svima, ja sam Dragana Janić-Šajkaša, dobrovoljni sam davalac krvi prvi put u životu i mislim da je to vrlo lepo i vrlo humano i svi treba da se ugledaju na mene i da dobrovoljno dođu da daju krv ukoliko su mogućnosti da pomogu nekome kome je pomoć potrebna. Čime se baviš? Idem u srednju školu u Titelu, ekonomsku, smer turistički tehničar. Ja sam Valentina Krčo, dolazim iz Titela, dajem krv dobrovoljno po prvi put i mislim da bi svi trebali. Vas je 4 iz razreda danas dajemo krv. Tako je. Kako ste došli na tu ideju? Pa ja kao volonter Crvenog krsta sam mislila da bi bilo u redu da povedem neke drugare koji su prihvatili to. I jesi zadovoljna njihovim odzivom? Jesam. Mislim, moglo je to biti bolje, ali naravno, dobro je. Za vas maturante ima još jedna akcija u Titelu koja će vas obuhvatiti. Možemo li vas očekivati i na sljedećoj akciji? Da. U većem broju? Pa nadajmo se. Nenad Stojić je maturant u srednjotehničkoj školi Mileva Marić, međutim bio je uporan da danas da krv, ali nije uspeo. Zašto? Zato što iz zdravstvenih razloga navodno mi je nizak pritisak i to je to. Da li su te savjetovali šta za sljedeći put da uradiš? Rekli su mi da pijem vode i da pijem tečnosti i da mogu da jedem, to je predavanje krvi, ja to nisam znao, ja nisam ništa javni pio predavanje krvi, da sam tako pročitao na internetu. Ovo je izjava Jelene Klašnja, doktora u Zavodu za transfuziju krvi u Novom Sadu. Današnja akcija davanja krvi u Titelu je protekla veoma uspešno. Imali smo odziv od skoro 50 ljudi, 47 je došlo na akciju. Ono što nas posebno raduje da što je među ovim višestrukim davaocima iz Titela koji dolaze redovno na akciju, bilo je nekoliko novih davalaca, to su nam bili srednjoškolci, ukupno njih 7 je novih danas bilo. Tako da možemo da kažemo da smo imali danas jednu veoma uspešnu akciju. Iskoristit ću priliku tamo da pozovem i sve ostale koji su zainteresovani, koji se dobro osjećaju, naravno ispunjavaju uslove za davanje krvi, ako su zdravstveno sposobni, znači koji starosne dobi od 18 do 65 godina, da dođu obavezno na ove akcije, da li u Titelu ili negde u okolini, jer svaka jedinica krvi nam je potrebna u ovom periodu. Bez obzira na epidemiološku situaciju, mi imamo i pacijente koji zahtevaju konstantnu hematološku podršku, tako da i naše transfuzijsko lečenje mora biti konstantno i bezbedno pre svega. Zato nam je uvek važno da nam dolaze zdravi ljudi, da se dobro osjećaju, da nemaju nikakve simptome, neke akutne respiratorne infekcije, naročito koji sumnjaju da su možda zaraženi od COVID infekcije ili da u familiji, znači među članovima porodice, imaju nekog koji je pozitivan na koronavirus. Kakve su trenutne zalihe krvi? Zalihe krvi su trenutno stabilne, ali naravno uvek može bolje i nama je u ovom periodu jako važno da nam se odazivaju ljudi, da dolaze.
Znate i sami, operativni program je ponovo vraćen, tako da svaki davalac, svaka jedinica krvi nam mnogo znači. Potrebne su nam sve krvne grupe svih RH faktora. Kažite nam, šta je sa onim davaocima koji su prebolovali koronu? Što se tiče osoba koje su do sada preležale koronu, oni takođe mogu biti davaoci, ali pod određenim uslovima. Znači, ukoliko su imali lakšu kliničku sliku, znači neke lakše simptome u poslednjih mesec dana, posle mesec dana mogu dati krv, a oni koji su imali ozbiljniju kliničku sliku, znači malo teže simptome, koji su ležali u bolnici, imali upalu pluća, koji se i dalje osjećaju loše, imaju tu neku slabost, malaksalost, moraju da sačekaju da prođe malo duži vremenski period, znači tražimo bar jedno 3 meseca da prođe.